neobični zvukovi. Ja se pomalo bojim čudovišta. Znam da ne postoje, ali ipak ih se nekako bojim. Ma ja se ne bojim ničega, a kamoli čudovišta. A svi znamo da ona ne postoje. Ali ja sam vidjela neke jako čudne stvari i čula jako neobične zvukove koje nikako ne mogu objasniti. To što ne možeš objasniti odakle dolaze zvukovi ne znači da postoje neka skrivena čudovišta. Pa možda imaš pravo. I buka koju čujem je zapravo... To je sigurno bio vjetar. Vjetar ne proizvodi takve zvukove. Ovo je došlo iz onog ondje grma. Au, ne budi smiješna, Mumu. Vidjet ćeš da to nije bilo ništa. Udarit ću ovim štapom da vidiš kako nema ničega. Idemo, Rita. Nema ničega, to je samo... Bježi, Mumu! To je čudovišno čudovište! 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 Grmlju! To je bilo čudovište! Bok! Gdje ste bile? Čudovište u grmlju! I onda je Rita došla i onda je uzela iza kamena i onda i onda smo se... Kakva je to grozna buka? Čudovište je u grmlju! Čudovišta ne postoje. Mora postojati neko objašnjenje za ovo. Čudovišta ne postoje. Kad saznamo što je to bilo, sigurno ćemo se dobro nasmijati. Mumu, reci mi točno što se dogodilo. Pa Rita i ja smo mirno šetale stazom. Bavile smo se svojim poslom i razgovarale o važnim stvarima i onda odjedanput smo čule glasnu riku. Prvo sam mislila da je Ritin trbuh, ali zahvaljujući mojoj inteligenciji zaključila sam da se u grmlju skriva čudovište. Onda je Rita uzela štap, ali je ponovno vrisnula i onda smo brzo pobjegle. Moramo ići istražiti tu buku. Kamo idete? Tamo je čudovište! Ne idite tamo! Da, strašno je! Ne možete samo tako otići. Ostavili su nas same. A da odemo s njima? Ne! Tamo je čudovište! Čudovište se skriva iza tog grma. Što bi to moglo biti? Znam da nije čudovište, ali ipak se bojim. Ne brini se, sigurno postoji logično objašnjenje. Sve će nas pojesti! Bježimo! Taj zvuk dolazi sigurno od velike, ogromne zvijeri, na primjer golemog divljeg lava. Lav! Lavovi vole jesti žirafe. Ne želim biti njegov ručak. Zbogom! Taj će nas lav sve pojesti. Bolje da odemo odavde što prije dok nas ne pojede. Milo, idemo radije kući jer bi nas taj lav mogao progutati u jednom zalogaju. Da, Olga, bolje da idemo. Nije da se bojim ili nešto, nego bih išao doma nešto pojesti, da. Da, to s hranom dobro zvuči. Mumu, Rita, mi idemo. A vi? A što ćemo učiniti s lavom? Ostavit ćemo ga ovdje. Ne želimo završiti u njegovom tanjuru. Da, hajdemo odavde. Ne, Lavo, nemoj. Ako budeš zezao lava, osvjetit će se na svima nama. Pa to je Alfred. Stvarno nas je sve preplašio. Ma znala sam da ne može biti čudovište, jer čudovište ne postoje. Znači, Alfred je lav?
Zašto svi zurite u mene? Ne može se ovdje spavati u miru? Spavati? Da, ali ti si hrkao kao divlja životinja. Mislili smo da si lav. Oprostite mi, ali gospodin Alfred ne hrče. On diše sa stilom. Oprostite mi, ali gospodin Alfred ne hrče. On riče. Znači, i Rita je lav. Svi smo se malko preplašili. Ja sam znala da ne može biti čudovište, jer čudovišta ne postoje, ali ipak sam se malo prepala. I ja sam se isto malo uplašila, ali samo malo. Pa ja se nisam uopće bojala. Znala sam odmah da to Alfred hrče. Vi ste svi obične kukavice. Lav! Opak je lav će nas sve pojesti!